Yep. I narode, pozdrav, ćao, zdravo, kako ste, šta se radi ovih dana kod vas? Evo, došlo je vrijeme da se ja malo reklamiram preko LN kanala. Naravno, igram se kao i vi, igram igrice, snimam ih, u pitanju su razni žanrovi. Komentarišemo PES 2016 drugar i ja, kad igramo 1 na 1. Zezamo se, uživamo. Tu je i avijacija, Ace Combat igra. Onako, šta znam, ko voli letenje i borbu na visini, nek je proba ili naravno nek pogleda kod mene na kanalu. Zatim tu je i GTA 5, po meni savršena igra. Igram je, zezam se po gradu, ludujem, a kad je drugar true, onda nas dvojica prelazimo misije, malo se zezamo i tako. Naravno, tu je Tomb Raider, ili Tomb Raider. To je ona verzija 2013, nju prelazim polako. Vi slobodno dođite, pogledajte klipove, ocenite minuli rad, kritikujte, komentarišite, dajte savete. Zatim tu je Ori the Blind Forest, simpatična, bajkovita igra. Onako, dosta se razlikuje od ovih igara koje igram na mom kanalu. Šta god. I na kraju Mafia 2, koju lagano prelazim. I čekam trojku koja će tek izgleda u oktobru da izađe. Ali dobro, sačekat ćemo i nju. I eto, dame i gospodo, za sad to je to. Vi dođite na kanal, pogledajte klipove. I naravno, da ne zaboravim da se zahvalim Neniju na prijateljskoj usluzi što je omogućio reklamiranje preko svog kanala. Narode, toliko od mene za sada. Vidimo se na mom kanalu, dobrodošli ste. I, naravno, vozdra, ćao, zdravo. I ende od mene.